Prvi put sam na književnom festivalu na pola puta i prvi put sam u Užicu. Uzeti su mi zaista sjajni. Ja zaista bio sam u velikom broju škola širom Srbije pa i regiona i još nigde nisam vidio ovakvu posvećenost. Da ilustrujem to recimo time da sam očekivao da će možda neka profesorica pročitati moju knjigu pa razgovarati sa mnom o onome što sam napisao ili da će eventualno ubediti jednog učenika ili učenicu da pročitaju tu knjigu i onda se predanom sinoć pojavlja grupa ljudi koja je pročitala, skenirani primerci, odštampani, kopirani, ta posvećenost i taj entuzijazam i zaista velika imena, tu sebe ne ubrajam, ne znam uopšte kako sam upao u ovu grupu, ali zaista drugi književnici koji su na ovom festivalu, jako velika imena i impresioniran sam bilo gde da su se pojavili u našoj zemlji, u Beogradu, da ih je neki književni festival doveo, bilo bi sjajno, a ne jedan zapravo školski festival, tako da svaka čast i nastavnicima i učenicima. Svidelo mi se Stefanovo predavanje zato što smo naučili kako da proverimo dezinformaciju i na koji način sve možemo da shvatimo da li je nešto dezinformacija ili nije. Svidelo mi se to što nam je on na slikovit način preko svog iskustva objasnio kako se dezinformacija provera. S obzirom da ja volim da gledam vesti, posebno sportske, saznao sam na koji način mogu da proverim da li je vest lažna ili nije i sviđa mi se njegovo objašnjenje o umerenoj skeptičnosti. Dezinformacije su uvek postojale, ali mislim da tek u 21. veku one dobijaju pravi zamah. Dakle, imamo online platforme koje omogućavaju svakome koji je spreman da izmisli određenu laž, da se ta laž proširi, dakle da dobije milione čitalaca. Bez obzira na vašu ekspertizu, na vaš nivo obrazovanja, vi možete da plasirate neke dezinformacije koje se tiču nauke, recimo, i da to stigne do velikog broja ljudi. Ili da manipulišete u oblasti oglašavanja, pa da vaši proizvodi takođe stignu do velikog broja ljudi, iako su, na primjer, ili beskorisni, čak možda i štetni. Dakle, u tom smislu je jako važno razumeti neke mehanizme borbe protiv dezinformacije, neke alate koje možemo da savladamo, ali trenirati naš mozak da jednostavno budemo skeptični, ali zdravo skeptični, da pogledamo neku vest, da se zamislimo da li ono što smo pročitali ima ikakvog smisla, ali sa druge strane da ne skliznemo u drugu krajnost, da ne poverujemo da je sve oko nas zavera i da svako ko komunicira sa nama, da svaki medij, da svaka osoba koju srećemo ima neku mračnu nameru u vezi sa nama. Dakle, to je stvar, biti zdravo skeptičan. Pre svega dopalo mi se, pre svega zato što jutro imam tu pospala sam i rekli smo imamo predavanje i ja kao jej, super predavanje, onda sam došla i apsolutno čula nešto što ja mislim da prvi put sam slušala predavanje o ovoj temi i ono, svidjela mi se, držala mi je pažnju sve vreme, tako da nisam zaspala i ono svidjela. Rekla si da si prvi put čula o ovoj temi. Da li misliš da bi trebalo da se u školama više priča o ovoj temi? Da, naravno da bi trebalo, pogotovo da svi, pogotovo negde generacije, moje generacije, non stop smo na društvenim mrežama i jednostavno u dotoku sa tim dezinformacijama i vrlo je korisno zapravo ovo predavanje koje smo čuli jer jednostavno, kako da se izrazim, biće nam korisno, recimo, na primjer, evo za školu, da li se ide, da li se ne ide u školu, uvek su tu spekulacije, šta je tačno, šta nije tačno, i jednostavno biće nam lakše da saznamo ranije šta je zapravo istina. Mislim da je dosta teško danas ne skliznuti u paranoje, pogotovo u vreme pandemije, gde smo okruženi ogromnim brojem neproverenih informacija i ogromnim brojem teorija, po kojima postoje neke mračne sile, grupe ljudi kojima je jedini cilj profit i kojima je cilj da nas ili pobiju ili vakcinišu čipovima, da nas nadziru, prate itd. I ja bih rekao da ljudi koji nemaju dovoljan nivo medijske pismenosti, ljudi koji nemaju dovoljan nivo naučne pismenosti, jako lako precene svoje znanje. Dakle, neko ko nema pojma o biologiji ili o hemiji, vrlo lako poveruje nakon nekoliko pogledanih videa na YouTube-u da se dovoljno razume o tu temu, a zapravo se ne razume, zapravo su potrebne godine i decenije školovanja da bi neko mogao da sprovede relevantno naučno istraživanje. Mislim da treba u toj borbi protiv paranoja da krenemo od ključne stvari, a to je da malo spustimo svoj ego i da realno procenimo dimenzije svog znanja.